Danas smo došli u grad Pirot, u jednu zvaničnu posetu našem odboru, u posetu našem ovom okrugu, da porazgovaramo sa članovima, sa građanima o aktuelnoj situaciji u društvu, da porazgovaramo o stanju na terenu, što se kaže, mi smo ustalili jednu praksu gde narodni poslanici Srpske stranke Zavetnici redovno obilaze naše gradske odbore, gde obilaze naše okruge, gde razgovaraju sa građanima Republike Srbije o svim aktuelnim problemima koji ih muče. A drugi povod je što smo danas došli na jednu malu svečanost da podelimo i članske karte novopridošlim članovima naše stranke. Takođe, moram da napomenem da je Srpska stranka Zavetnici kao jedna od državotvornih stranaka jedna od najbrže rastućih političkih organizacija u zemlji, gde se zaista borimo za očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta naše države, da se borimo za bolji položaj svih građana Republike Srbije. Kao što vidite, situacija u društvu je malo kompleksna. Mi se borimo da za našim građanima obezbedimo bolje uslove za život. Naša grupa je u parlamentu zastupa interese što se tiče svih oblasti građana. Što se tiče Republike, ja mogu da kažem da za sada postoji neki zajednički način delovanja Narodnoj skupštini koji se sastoji od četiri državotvorne stranke, dakle tu su u pitanju Nova demokratska stranka Srbije, Srpska stranka Zavetnici, Srpski pokret Dveri i Pokret obnove Kraljevine Srbije. A što se tiče lokala, još uvek nije definisano ni Republici ni lokalu, još uvek se to, da kažem, za sada je samo zajedničko delovanje, ali vrlo je moguće da će to biti jedna koalicija. Ono što mogu da kažem sa sigurnošću, mi smo uvek spremni da izađemo. Mi smo čak, verovatno ste pratili situaciju u Narodnoj skupštini, mi smo i zahtevali povodom ove situacije oko Kosova i Metohije i ovog postavljenog ultimatuma francusko-nemačkog, mi smo insistirali da je vreme za vanredne parlamentarne izbore. Mi smo za izbore spremni, a sada je na vlastima kada će raspisati izbore. Dakle, mi očekujemo spremni kako i na lokalu, tako i na Republici.